I šta sad? I šta sad? I šta sad? Šta radiš ti sad upravo? Pitam te šta radiš upravo? Razmišljam. O čemu? Tako. Šta tako? O svemu. O čemu svemu? Uopšte. O čemu svemu? O čemu svemu? O svemu ovo što govoriš i što radiš. Šta? O svemu ovo što govoriš i što radiš. Šta govorim? Šta govorim? Šta govorim? Da nisi ti dobro verena, da nisi to prava žena. Dejane, pričam s tobom normalno, o čemu govorim? Šta govorim? Pa se žali. Dejane, pričam s tobom normalno. Trošiš pare, ulaziš kuće. Dejane, pričam s tobom normalno. Zar ima potrebe početi normalno samo? Dejane, pričam s tobom normalno, pričam s tobom normalno, molim te. Šta da pričam, Aleksandra? Evo, priča normalno. Šta sad? Evo. Ne mogu više tebe da molim da ti pričaš sa mnom! Ne mogu više da te molim jebeno da razgovaraš sa mnom normalno! Ne mogu više da te molim za neke stvari! Budi normalan prema meni, ja te molim! Nemoj da me dovodiš u neka stanja u koja me dovodiš! Nemoj, molim te! Ja sam krenuo u ekonomsku. Dejane! Ja ne znam, jel ti ovo namerno... Ja ne znam, ja tebe pitam, jel ti ovo namerno radiš? Molim te, ako namerno radiš, prestani. Evo, ja te molim. Ja ti nisam prišao, ja sam se kao je ušao, krenuo sam u ekonomsku. Ti si me izmrškala tamo, gdje opisu sklonio, došao ovde. A ti si kao znao da sam ja tamo. Kako sam mogu da znam da si ti tamo? A ti si kao znao da sam ja tamo? Pa nisam znao da si tamo. Pa nisi znao, ti si krenuo tamo jer se tebi išao, nisi krenuo, ti išao za mnom, nemoj da lažiš. Pa nisam rekao da sam išao za tobom. Nego? Ja sam došao u ekonomsku, sklonio se od tebe, rekao si šta radiš ovdje. Ja kažem, ja sam krenuo u ekonomsku, da se sklonim od tebe. Međutim, ti tamo krenulo da me marškoš, krenulo skočila na mene. Nisi, nemoj, Bože, preko da imaš motku u ruci. Šta hoćeš ti ono? Imaš komarca na čelu. Boli me kurac što imam na čelu. Pitam te, šta hoćeš ti ono? Koja je poena sad tvog prilaska? Da se opet svađaš sam? Ne, Dejane, ja ne mogu ovako da funkcionišem. Ja ti ništa... Ti si meni rekao da sam ja izašla i zatvorila vrata da bi ti razlupao pušionicu, je li tako? Da. Da. Da, to sam rekao. Ti si u Amidži šovu rekao da ti pomišljaš da sam ja sa tobom zaradi interneta. Aleksandra, pitanje nije postavljeno slučajno. Pitanje je postavljeno na osnovu naših rasprava koje su bile, gdje ja tebi određene stvari kažem. Ja ako ti određenu stvar kažem u raspravi, određenu stvar mislim. Da. Ne, ti kažeš samo ovo što treba da kažeš. Ja ne znam više što da radim s tobom, ti ćeš mene da ubijaš. Ti ćeš mene da uništiš, psihički. Hoćeš, kunem ti se. Hoćeš, kunem ti se, to i radiš. Ja ne znam šta je tvoj cilj. Pa evo, sve vreme sam te ganjao sad po dvorištu. Ne bacaj mi stvari. Što si došao ovdje me provociraš, da sam se sklonio od tebe? Šta ćeš da uradiš? Da li sam se sklonio od tebe? Imaš komarca? Boli me kurac. Da li sam se sklonio od tebe? A što mora to nasilje? Aj veš. Ne, onda budi normalno. Ostavi. Ja te dirao te, nisam bacao ti ništa, nisam uvredio te, nisam ganjao te, nisam provocirao te, nisam niti sam te jurio, niti bilo šta. Nemoj da me, ako sam se sklonio sa svim ovim, sklonio sam se s razlogom. Evo, ustari, ko ćeš bacati? O
Okej, hoćeš da pričaš samo normalno? Pitam te, hoćeš da pričaš samo normalno? Kad budeš pobacala sve. Hoćeš da pričaš samo normalno? Budeš pobacala sve. Evo. I? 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 Šta ćeš sad? Ajde, priči. Priči samo. Miješ ovdje osobno baciš. Evo. I? Ajde, priči. Izvoli. Ajde, priči. Šta ćeš da priča? Ajde, priči samo normalno. Šta ćeš da priča? Priča samo normalno. Izvoli, postavim pitanje. Ne možemo pričati bez pitanja. Ne ponašaš, kako se ponaša? Ja ti kažem da sam videla nešto i to nešto u meni stvara konfuziju, jel me razumeš? Zašto mi to nisi rekao kad sam te prvi put pitao šta ti je? Zato što si u Amidžiju bio isto hladniji prema meni. To jes. Izmišljaš situacija. To jes. Onda danas izlazimo, neko priča, ja sam taj i taj, a ti umjesto da ćutiš od sramote i bruke, ti, jaj, Dene, e, Dene. Što bi ja bacala trepavice zbog tebe koje ne ovlade? Što bi ja ostavio da mu da bači na Gorana zbog koje ćeš ti sutra da kukaš? Ili pivo koje je jedno puklo, da. Bilo ti je otvoreno. I, šta sad? Kakvo klošarsko ponašanje, na šta me izazivaš? Na šta li me izazivaš, jebem li ti? Koja je tvoja poenta dolaska? Koja je poenta dolaska meni? Onda priča samo normalno. Koja je poenta dolaska meni? Priča samo normalno. Koja je poenta? Priča samo normalno. Koja je poenta? Priča samo normalno. Koja je poenta? A vidiš, drago ti je kad viže mi isprovociraš. Koja je poenta? Drago mi je, jel? Da, drago ti je. Koja je poenta? Priča samo normalno. Koja je poenta tvoja? Priča samo normalno. Koja je tvoja poenta da dolaze mi ganjaš ako se sklanjam od tebe? Koja je poenta? A što se sklanjaš? Koja je poenta? A pitam te što se sklanjaš? Da ne bi dolazio, koja je poenta tvoje dolaska kod mene? A što se sklanjaš od mene? Evo ti ja kad pogledam ovo, vidim sebe kad sam udarao ovdje glavom i rukama, evo mi krv. Šta mi izazivaš, opet udaram? Ja. Koja je poenta? Čime? Koja je poenta tvoja dolaska meni? Koja? Koja je poenta? Ajde, objasni mi. Evo, objasni mi tvoju poentu. A onda se sjetiš trepavicama, jeli? Da. A šminka ti je na mestu. Da. Malo pre si plakala. Boga mi, ja kad plačem, kod mene sve ide. I krv i suze. Da. I krv i trepavica. Da. I slina. I bala na usta. Da. I muda mi se pokupe. Uvuku mi se u stomak. Sve. Dupe mi se napregne kako da sam jeo feferune. Ja kad plačem. Što se lažiš? Šta lažem? Zašto izmišljaš situacije? Šta izmišljam? Šta radiš, bre? Koja je tvoja poenta? Šta, koja je svrha? Daj mi svoju svrhu! Svrhu tvog sadašnjeg... Sada što si mi prišla? Zašto si mi prišla? Ako vidiš da sam se sklonio u ćošak, kao pacočina, zašto si mi prišla? Šta ti ja loše to radim? Pa ti imaš potrebu da mi priđeš. Ili radiš samo sebi loše, pa kad se osvjestiš bude ti žao što si napravila sranje. Šta ja to tebi radim loše? Cijelu noć ti kažem, kad se muči, šta je, šta je, šta je, šta je. Danas cijeli dan za stolom, šta je, šta je, šta je, šta je. Grli, ljubi, grli, ljubi, predi, mjauči, više mi mjauk na dupe mi izlazi mjauk. Pitam te, cijelu noć ispitujem šta je, nije mi ništa, ti si izmislio svađu, ti si izmislio, ti si izmislio. I na kraju, kad više nisi znala što da kažeš, rekla si mi tri situacije koje ne postoje. Za koje ti posle si rekla, sumnjam, nisam te videla, imao si naočare. Šta je problem bre kod nas, osim što ga ti praviš, šta je problem? Je li poenta da nas ohladiš? Da nas ugasiš? Ne, hoću da me vodiš pre kući, ne mogu ja pogledati. Hoću u kući da idem. Ne mogu da izdržim više ove situacije. Samo hoću u kući. Ne mogu, hoću u kući da idem. Koje situacije nisi sama napravila? Koje situacije? Koje situacije? Ko ti pravi situacije? Sama ih praviš. Ugh.
bacaš, grebeš, štipaš, grizeš, polivaš. Šta ti znači? Budeš li? Evo, ostavit ću ti par gorana. Nećeš popiti ništa što smo kupili. Nećeš piti. Nećeš zato što bacaš, zato što se kurčiš. Nema. A onda pokupiš svoju trepavicu spoda, vidi, u svemu tome tebi trepavice naumpala. Da, eto i. Pa kako? Pa eto tako, može mi. Kako? Može mi. Ma ja uzmem čašu u ruku, ja se cepam u glavu, bre, ja krvarim. Aha, i? Ja lomim ruke, mene su koste polomljene, evo ti ožiljci meni, evo ti. Nema, izlomljen sam, iskasapljen. A što ćeš jedan? Ma nema, to je kad nešto osjetiš tu, to je to! Nema trepavice! Nema, pala mi je trepavica, šta je trepavica? Ja nemam kost. Jedna izbačena, druga ubačena, jedna pola polomljena. Ispalim iz globovi. Evo ti krv moja. Nije ti to od mene. Ma nebitno šta je, to je sam osjećaj za nešto. Nema trepavice, nisam ja lupo ovdje, vidio krv prestao. Ja lupim, lupim. Ja bacim, bacim. Šta ćeš ti od mene? Ne kažem, ej, ostao mi selo te pod limenke. Ma šta ćeš ti od mene? Čekaj, samo sekunde, evo sad ću se vratiti. Evo, samo sekundu. Evo, samo sekundu da odgledamo. Možda će mi trebati, evo nijem više što bi ja bacao, ovo sam i posljednji. U sve ovdje trake koje su mi ostale. Evo. Samo da odlepim. Evo da odlepim, evo da imam. Evo, ovo mi baš treba. Evo, ovaj deo mi treba. Evo. Za obrvu. U svemu ovome ja sam se setio selotejpa za obrvu. Kad je najbolje bilo, ti se setila mrtve kose i jebem ti kosu. Ma kako kosu? Da ti napijem kosu na kurac. A nije i kosa pečate, problem! I pečate, i farbu, i blanš, i hidrogeno, 6, 3, 6, 9, 12, 20%. I kolor šampona i sve ih nabijem na kurac. Nije kosa problem. I to ti je bio najveći problem. Ma nije kosa najvećoj problem. Ljubavi. Nije kosa. Kosa, vidi Boga. Što laziš? Nije kosa problem, idiote! Rekla si nije kosa ne problem! Šta je sad problem? Izmišljaš ga! Ne izmišljaj! Izmišljaš! Ne postoji problem kod nas! Ti ga praviš! Niti te ko komentariše, niti te ko dira! Niti ti fali šta! Praviš problem! Izmišljaš situacije! Zbog čega ne znam! Nisam izmislila ništa, Boga mi... Krstam Isusa mi Hrista, sve ti se kure, nisam izmislila ništa! Joj, kretvi! Nisam izmislila ništa! Klošaru! Nisam izmislila ništa! A što daš kod klošara? Nisam izmislila ništa, ne znam što da radim više, bre! Idi od klošara, bit će ti lakše. Idi, eto, potvrdila si svoje sumnje, tvoje sumnje su istinite. I ostaviš me, kaš, ne, on meni ne treba, zbog toga i toga i čao! Koji ću ti kurac? Jesi prisiljena na bilo što te vuče koja te tera, ne. Kako si bezobrazan prema meni? Ma lažeš zato što lažeš i krivo ti je što si napravila stanje zbog svog tog nekog, zbog čega imaš tu podsvest da mora da bude neka rasprava svaki dan. Od jutra si krenula od toga što su ljudi puštali muziku i ja pevo. Od tada je nama krenula rasprava, od jutra sad muzike. A ja treba kad izađem napolje da šta? Da pazim šta ću pustiti na YouTube-u. Da kad odem u kafanu da slušam koja je pesma, kažem muzičar, izvini, molim te, slušaj. Devojka mi je ljubomorna, ovo je izbor pesama, ako hoćeš da ja budem. Bola ih kurac. Mogu samo da ispušim kurac, obezbeđenju i mikrofon i muzici i to je to. Šta? Šta? Imala si potrebu danas, jutros, danas preko dana, da se svađaš sa mnom. Kada smo jutros ušli u raspravu, kada smo dobili cigare, uzela si svoju kutiju, meni si bacila moju i dala do znanja... No, a što, koja je moja potreba? Evo, koja je ali moja potreba? Si, ja sam ti rekao evo, posle šta toga! Evo ja postižem svađom sa tobom! Šta, evo, ja samo sebe useravam time, jesi ti toga svestan, čoveče? Ne, ne. Ti, evo tako, ti govoriš određene stvari, a onda kao plačeš, šatro,
teško ti je, a ovamo kao nešto si vidjela, ono što najviše sumnjaš, što sumnjaju svi, kao to je negdje istina, ti si vidjela, a onda znaš da je teret kad si... Aleksandra, nemoj mi reality, majke ti. Evo, ja se treznim. Dolazim sebi. Još će mi brže mozak raditi nego što mi radi u pušionici. Nemoj me hvatati. Ne, smemoj se da se smeješ. Još će... I? Ajde. Još će mi brzak... Ajde, pi, pa što ne bi piješ još nešto? Još će mi brže mozak raditi. I? Još će mi brže mozak raditi. I? Nećeš moći da me upecaš. A čim da? A ja ću da... A čim? A našta? A našta da to pucam? Ja ću da uhvatim sve na šta aludiraš. Ja tebe hoću da upucam. Da. Što bi opet bacila ovo? Ja tebe hoću da upucam. Što bi opet bacila ovo? Što, evo, nećeš da piješ više. Nećeš ni u oranu više piješ. I, šta ću sad, nećeš ni to više piješ. I, šta ću sad? Nećeš ni ti, nećeš ni ja.